Ako ste mislili da je Kosovo najveći izazov za državu, mala matura je, bre, nemoguća misija. A delovalo je da će sve proći u najboljem redu. Verujem da će sve proteći u najboljem redu, pre svega zbog naše dece. E pa, gospođo Nedeljković, bez obzira što ste toliko verovali, stvari nisu prošle u najboljem redu. Rano jutros u svim medijima odjeknula je vest da je test iz matematike procureo u javnost, pa je polaganje završnog ispita za učenike 8. razreda odloženo za četvrtak. Da, test je procureo i tako smo dobili aferu Mala matura leaks. Za one koji ne znaju, način na koji se vrši upis u srednje škole je taj da vam se gledaju bodovi. Maksimalno možete da imate 100 bodova, 60 na osnovu ocena u 6., 7. i 8. razredu osnovne, a 40 bodova na osnovu testova iz srpskog i matematike. I bez obzira što je Mladen Šarčević, ministar prosvete, i nekadašnji dubler Tonija Soprana iz serije Sopranovi, obećao da test neće biti provaljen, on je provaljen, što je izazvalo veliko negodovanje osnovaca. Osmaci iz nekoliko osnovnih škola u Beogradu okupili su se ispred Ministarstva prosvete sa zahtevima da se poništi polaganje male mature. I razumem ih, kad neko ukrade testove, čitav proces je kompromitovan. Zato sam otišao na protest osnovaca da pružim podršku. Ministar prosvete bi trebao da podnese ostavku zbog svoje neodgovornosti, jer je apsolutno njegova odgovornost to što su rešenja prijemnog izašla u javnost. I slična situacija se desila i 2013. godine, kada je poništeno polaganje male mature, a tadašnji ministar prosvete Žarko Obradović podnao je ostavku, što je bio jedini mogući moralno ispravni čin. Međutim, kada je ekipa Slobodne televizije postavila pitanje sadašnjem ministru prosvete Mladenu Šarčeviću da li će i on odlučiti da moralno postupi, odgovor je bio malo bizaran. Vaš kolega Žarko Obradović 2013. godine zbog iste takve situacije podneo ostavku, pa sada da li vi ošte... Evo ja sam podneo, vi prestajem, ladno da sam ja podneo ostavku, solidarišite sa Žarkom. Sad, nisam sasvim siguran, je ladno priznao odgovornost i podneo ostavku ili ladno nije? Odgovornost će snositi vjerojatno možda načelnik neke uprave. Pa da, odgovornost će snositi vjerojatno možda slučajno tamo neki ko zna ko. Nije ni bitno. Ili još bolje, deca. Što ne biste decu još malo maltretirali i traumirali zbog trulog obrazovnog sistema kojim rukovodite? Ministre, neko je odgovoran za sve ovo i ne, to je sigurno. Mnoga dobra deca, kako roditelji kažu, su ispaštala sada zbog nečije bahatosti, gluposti ili kako već. A moram da vas prekinem, ne vidim zašto se koristi reč ispaštali, tragedija, haos. Ja bih to pre su... nazvao deranžiranje. Ne, mame su van sebe, znači, ministre. Kad je funkcioneru vlade neprijatno u studiju TV Pink, znate da je džavo odmah u šalu. Da li i vi kao resorni ministar imate moralnu odgovornost ja za sve? Ja sam rekao da je moja moralna odgovornost što sam odjednom uhvatio da radim toliko posla. Najlakše je bilo ne baviti se svojim poslom. Jadni vi, gospodine ministre. Vama je najteže. Kao da je Haški tribunal, nije ovo Haški tribunal da postoji komandna odgovornost. Prvo, kad već to pominjete, Haški tribunal ne osuđuje po komandnoj odgovornosti, već po etničkom ključu. Ako ste Srbin, krivi ste. Drugo, ovo nije Hag, ovo je nešto mnogo relevantnije. Ministarstvo koje je zaduženo za obrazovanje naše dece. I šta je ministru sad to značilo da ladno podnosi ostavku, kad posle priča o odgovornosti drugih? Nije valjda slagao Slobodnu televiziju. Vi ste juče za Slobodnu televiziju u telefonskom razgovoru, kratko preneli da, odnosno nama poručaju da prenesemo da ćete vi, da se solidarišete sa vašim kolegom Žarkom i da ćete da ponesete ostavku. Ne, nisam se solidarišao s kolegom Žarkom, nego je bilo pitanje vašeg novinara, novinarke, a da li ćete vi dati ostavku? Kažem, ako vama treba, evo vama dajem. U šali, ja sam bio u Banja Luci. Pa ova je nezreliji od osnovaca. A kad naš šaljivđija od ministra dozvoli da se toliki propust desi, a pre toga je garantovao da se neće desiti, ne može taj isti ministar da svaljuje odgovornost na neke nadređene, jer je on za njih odgovoran. To je čitava suština ministarske pozicije.
Ako pozovete majstora da vam popravi klimu, a on pošalje Šegrta da završi posao i Šegrt vam upropasti klimu, Šegrt jeste odgovoran majstoru, ali majstor je odgovoran vama. Prosto mi je frapantno da ja kao mlad čovek moram ovakve stvari da objašnjavam više od 30 godina starijem ministru prosvete, koji bi trebalo da bude primer mladima. Ali možda u tome i jeste problem. Kada na vrh države postavite neodgovorne ljude, optužene plagijatore doktorata, nestručne i arogantne pojedince, vi jasno šaljete poruku da nije bitno da li ste pošteni i stručni, bitno je samo da ste podobni. A ako iko upija takvo ponašanje, to su deca. Ona koja su spremna na prevaru da bi došli do vrha, jer kapiraju da drugačije ne može. Vaspitanje može samo donekle da usmeri decu, jer bez obzira što nisu zrela, nisu ni glupa da ne vide kako sistem funkcioniše. Moramo da prestanemo da nagrađujemo prevarante, pre svega u državnom vrhu, pa će onda to imati smisla i u školama. Stalno se govori da narod ima vlast kakvu zaslužuje, ali to je klasična propaganda svake vlasti koja ne ume da bude pozitivan primer u bilo čemu. Roditelji treba da su primer svojoj deci, a državni vrh mora da bude primer svim mladima i svim građanima. Ako oni to nisu, tu nema opravdanja, nema popravnog ili druge šanse. Tu je kraj priče. I dok slušamo državno rukovodstvo kako kuka što mladi odlaze iz naše zemlje, možda će mladi početi da ostaju kada vi odete i pustite nas da stvorimo sistem po našoj meri, a ne vašoj.